Aha, evo. Pa da, ah, da, YouTube glupi, odem kod Omče na kanal, naravno ne pokazuje video. Ukucam Omčo pretučen, izbaci mi video Omčin, on ga izbacio pre 7 minuta, GG, ono. Da im šta je ovo. Šminka, brat. Šminka, ba. Šminka vidio sam odmah, znači. Ajde na kraj videa da vidim kad kaže da je prema. Rane će zarasti, ali on će i dalje snimati za svoje fanove, nasmijavati svoje ljude. Volim svoje burksenke. Ma prenka, joj, ti koga, drago. Alo, dobro je. Ma prenka, omče, jede. Ma jede govna, on će zajebava se, brate, ba. 100%. Ma 100% se on će zajebava, 200%, brate, ba. Dobrodošli na live. Šerujte live posvuda, ajmo lajkujte brzo, braćo. Vidim šta piše u opisu klipa. Ne piše ništa. Sad mi je rane. Ovo mi izgleda ko šminka, brate. Izgleda ko šminka, iskreno, a znam da se u omču zajebava često, pa... Sad ćemo ga nazvat da vidimo. Samo što ću mutirat live da ne čuje se ništa. Nisam. Ne javlja se. Ma ja mislim da se zajebava on će ba. Volim tako često prankat gledalci to. Dobrodošli ljudi na live stream, novi kvalitet igrice. Gledajte kako izgleda sve. A? Hoćete da vidite razliku? Evo da vidite razliku kako je bilo i kako sam vam naštimo da sad izgleda igrica. Znači, braćo moja, naštimo sam sa vas samo specijalne efekte za live stream. Znači, ovako je bilo, a ovako sad izgleda igrica.